Dobar dan svima. Evo, ne znam već pre koliko vremena smo se ovde našli, možda pre par meseci, i imali smo teme slične. Naravno, uvek počinjemo sa temama koje treba da pomognu i onima koji prvi put ovo slušaju, ne ovo baš prvi put, ali možda drugi, a najviše pretpostavljam da ovde ima i onih koji su doveli svoje prijatelje da čuju ovaj program. Ja bih volela pre nego što počnem da ipak pozdravimo i one koji su ovog meseca radili, a to su vaši domaćini, pa evo neka ustanu oni koji su danas doveli svoje goste. To je to. To je to. Znači, tako se naš posao radi, a ono što volim da vam kažem, a reći ću vam i na početku predavanja, znači kad krene ova moja priča, jeste da ovo jeste, samo malo, ovo jeste vrlo jednostavan posao. Ovo jeste vrlo jednostavan posao. Mi u klasičnom životu, a većina nas dolazi ili iz klasičnog privatnog biznisa, ili iz klasičnog zaposleništva, verujemo da samo ozbiljni politički ili već diplomatski razgovori sa ozbiljnim namrštenim brkajlijama jesu ozbiljni poslovi koji donose ozbiljno mnogo para. I to je to. I to verujete svi vi i ja takođe zajedno s vama. Zašto? Zato što postoji nešto drugo, a to je da se veliki poslovi u stvari rade vrlo jednostavno. Upravo iz razloga kopirljivosti, jer ako ovde ne uspete da se prekopirate ili duplikujete, vi ovde nećete uspeti. Zato su naši koraci jednostavni. I zato zaboravite komplikovane stvari, nego jednostavno prihvatite načelo da sistem radi za vas, da u sistemu postoje sva pravila, da ona pravila koje niste usvojili, usvojite. Da li će to biti za 3 meseca, za godinu dana ili 2, to apsolutno nije bitno ako ste odlučili da učite. Naravno, ovo je i vrlo teško. Zašto? Zato što upravo franšizni posao je nešto što, kada bi se radilo drugačije, a ne ovako, ne bi moglo da proizvede rezultat. Jer u franšiznom poslu jednako odmažu i loše i dobre ideje. Originalnost je nepoželjna i najčešće dovodi do neuspeha. Ne misli se tu na vašu kreativnost, na vašu inovativnost, misli se na izmišljanje tople vode. A uglavnom, uzevši i sebe kao primer, u prvih godinu dana uglavnom sam izmišljala toplu vodu. Tražila sam prečice, zato što u klasičnom životu i u poslu kojim sam se bavila, a u prethodnom životu sam softver inženjer i profesor računarstva, tamo si morao 100% biti kreativan ili ništa. I to je to. I to vam na početku svima vama smeta. Ali nemojte se plašiti. Prihvatite da to morate promeniti i tačka. I nema tu druge. Ok, ako smo se to dogovorili, ako ne shvatite i ne prihvatite zašto je dobro da se baš tako radi, a ne drugačije, onda ćete do vašeg željenog cilja biti sve dalje i dalje. Ne znam da li je to svima vama jasno. Ako nije, zapišite ponovo i verujte samo jednostavnim koracima ka cilju. Da li se ovo može prevazići? Može. Upornim, strpljivim učenjem, zaista učenjem, pa tek onda radom. Učenjem, pa tek onda radom. Iz te jednostavne franšizne liste koja nam je ponuđena, meni je u zadatak dat jedan od tih koraka, a to je kako da startujemo novog saradnika. Međutim, ja imam za vas dobru vest. Ja imam zadatak i da onim ljudima koji su možda godinu, možda 2, možda 3, možda i 4 u SNS-u, a još su u karijernoj poziciji 1, hvala na upornosti, vi ste sigurno pobednici, sad samo da i vama malo pomognemo da ponovo startujete svoj posao. Tako da, evo, probat ću i naravno sve što pričam je moje lično iskustvo. Eto, to je to. Evo ovako, šta je potrebno za rad? Naravno, to ste čuli, životni ciljevi, motivi i goruće želje. Ako sa svojim instruktorom
koji vas je ovdje doveo, možete ga zvati mentor, možete ga zvati prijatelj u poslu ili partner, ako niste s njim podelili i najtananije tajne vaših motiva, zašto biste vi radili nešto drugo osim ono što sada radite, ponovo pređite na taj prvi zadatak. Otvorite se pre svega svom instruktoru. Jer on neće znati kako i gde da vas vodi ako ne zna zbog čega ste vi u SCNET-u. Možda vam je jasno, ali ja znam da se vi niste otvorili. Vizualizacija ciljeva također je jedan jednostavan korak koji stidljivo radi možda 10-15% vas. Ne znam da li po vašim dnevnim sobama, kupatilima, kolima, blokovima, desktopovima stoje vaši snovi, oni koji bi trebali da se materializuju ili ne, ali ja ih ne vidim tako često. Tako da sigurno će jednom prilikom i ta vizualizacija ciljeva biti kao tema, ali ako vi ne verujete u to što stoji ispred vas, ta slika vašeg budućeg života, a kako onda da poveruje neko oko vas kad vi u to ne verujete? I zato umjesto da stavite u dnevnoj sobi plakat 2x2, Bogoljubov je bio 1,5 m, je li tako? Vi stavite to negdje onako kako je Miletić pričao, sakriveno negdje u budžaku, pričao nam je jednom prilikom, da niko ne vidi te snove, zato što ne veruje ni on u njih. Osnovni koraci, to je ono što ćete stalno raditi, to jeste, da kažem, suština franšize i naravno da koristite sistem. Pa ajmo nešto samo kratko o tome kako biste vi te svoje goruće želje, motive mogli da stavite na papir. Stavila sam ih ja tačno pre 3 godine. Pre 2 dana mi je bio rođendan, 35. Pošto je u SNS-u sve naopako, to je drugačije od klasičnog života, tako i ja sljedeće godine punim svojih 45 godina. I evo kada sam napunila pre 3 godine, toliko godina koliko sam imala, stavila sam crtu i u sigurnom poslu profesora od 400 eura doživjela kolaps sa znanjem da ako u narednom životu, 10 godina unapred, budem samo to radila, naravno i privatne časove, mogu zaraditi oko 48.000 eura. Ako samo 300 dinara jedu moja deca, recimo da muž može sam da se hrani, mi ćemo pojesti 42.000 eura. I za moje snove ostaje oko 4.200 eura. 10 godina, to vam je oko 400 eura na godišnjem nivou. Da li ste stavili i podvukli crte? Da li ćete i sutra uraditi isto što i juče, a da pritom ne smete da pogledate u ovo? Pogledajte vi u vaše rokovnike i shvatite i prihvatite jednom za uvek da li ćete do kraja života živjeti da biste stavili 40 tona hrane u vaš stomak, da bi vaši mišići bili živi, ili ćete učiniti još nešto. Naravno, od tih snova neće biti ništa, je li tako? I onda, kada se odlučite, prvo što treba da se pripremite, to je da treba da znate da je vaš posao pod broj 1 i jedini posao koji imate, da naučite čovjeka koji vam je ukazao svoje poverenje, da on ostvari svoje snove. Nemate vi drugog posla u SCNET-u. Vi treba, kada ulazite u njega, da znate da ćete ovdje uživati sve privilegije i pogodnosti samo ako ste spremni da mnogo, mnogo ljudi naučite da zarade za svoje snove. Ali ne samo novac. Da naučite da oni treba da uče. Da naučite odakle treba da uče i šta to treba da znaju. Znači, to je vaš posao i evo, ja ću vam reći, možda sad prvi put to govorim, ali otprilike u zadnjih 10 godina radeći u školi, sanjala sam da ću imati posao gdje ću celog svog života učiti. Pa ako iz toga ispadne neka zarada, ja ću biti jako srećna. I tako sam pričala s mojim društvom. Kad bi postoje neki posao gdje samo učiš, a onda te neko nagradi zbog toga. Šta se radi sa čovjekom koji vam je ukazao poverenje, dao vam svoje srce na dlan i rekao, hajde uči me, povedi me, barem tamo gdje si ti krenuo. Verujem da je to dobar put.
Moramo ih naučiti tehnikama, onim koji su možda nepopularni za ljude koji su, da kažem, više sangvinici, koji više vole da pričaju. Ovaj deo je više za melanholike, za ljude koji vole sve da stave u fioke i tako. Znači, moramo ljude pre svega naučiti da koriste alatku, a to je web kancelarija, znači 100%, je li tako, da nauče, da naprave vouchere, pa zar je to problem? Mi uživamo u tome. Ja ne znam sad kad stignu ove platne kartice, kako ćemo se mi osloboditi vouchera. Treba će jedno pola godine da se oslobađamo te navike koju smo stekli. Već unapred mi je žao zbog toga. Kako funkcioniše binarna matrica? Znate, puno saradnika ima možda i godinu i dve dana u poslu, ali nisu baš sasvim sigurni šta su sve tajne i čarolije one naše binarne matrice, koja je na početku zelena, ako se sećate, jel? A onda postaju ljubičasti cvetovi i na kraju voće sazri i pocrveni. Ne znam da ste razmišljali na temu naše matrice i da li svakog dana ulazite u nju bar 1000 puta ili što kaže moja saradnica Dragica, kaže mi iz nje ni ne izlazimo. Volim da vam kažem još nešto. Morate držati oko na binarnoj matrici. Jer ako vi svakog dana ne ulazite u svoju kancelariju, niko vam tamo ući neće. Zaključana sa vašom šifrom, sa vašim korisničkim imenom. Znači, ne skidajte pogled sa binarne matrice i učite svakog dana po neku tajnu o matrici vašeg saradnika. Planiranje, vremena i organizacija, to mora da se nauči najteže od svega, jer većina ljudi dolazi, kažem, iz različitih poslova, te je mnogo teško uplanirati stare navike sa novim poslom. Jako teško. Mislim da je to generalno najteži deo posla kad se radi sa novim saradnikom, jer on hoće i ovo, hoće i ono, hoće i ovako, hoće i onako, a vi trebate fino, ono gvozdena pesnica u plišanim rukavicama, da mu kažete da on baš i ne može tako kao što je radio juče, jer ono što je radio juče dovelo ga je do onog rezultata koji ima danas. Planiranje vremena, to moramo da naučimo. Lista poznanika, moramo sedeti pored saradnika dok piše listu. Znači, ne da mu damo da on piše sam. Kasnije će je sigurno popunjavati. Pozivi, pa to nam je, da kažem, deo posla. Pozivi, zakazivanje prvih sastanaka. Sve ovo radimo zajedno, moramo pokazati novom saradniku da je deo tima i verovali vi ili ne, na svakog od vas postoji bar 2 do 3 mentora, 4, 5, zavisi u kojoj ste Robertovoj dubini. Dakle, verujte, ovo je neverovatno saznanje. Kad idete u školu, onda na jednog, na 30 ili 300 učenika bude jedan mentor. U našem poslu, ponovo sve naopako, na jednog čoveka ima nekoliko instruktora. Znači, u gornjoj instruktorskoj liniji i svi imaju materijalni interes da vi uspete. Evo ga, planiranje, znači, zaista jedna tema, ja kažem, posebna tema za rad, od njoj ne mnogo, ali za početak nedeljni plan aktivnosti treba da se nauči, da se savlada i da svaki novi saradnik ima svoj nedeljni planer, zajedno usaglašen sa svojim instruktorom. Znači, nedeljni planer mora biti usaglašen sa radom instruktora, jer instruktor ima svoj deo vremena, jel tako, koji treba da iskoristi za sebe. Dnevne planere, određivanje prioriteta. Ako ovo niste uradili, vi koji ste godinu, dve, tri, četiri u poslu, nije nikakav problem. Nešto ste naučili, vratite se na početak i kažite instruktoru, ja treba da isplaniram svoju sledeću nedelju. Vodite dnevnik dnevnih aktivnosti. Zašto? Zato što iz toga ćete mnogo, mnogo naučiti, posebno kod otklanjanja prigovora, posebno tamo gde vam je išlo teže, shvatit ćete, znači, kroz 6 meseci, godinu dana, ne gde je greška, nego gde je rešenje. Lista kandidata, to je već toliko puta ponovljena tema, ali, kako je rekao gospodin Nikola Miletić, ljudi to rade, da kažem, sa svešću racionalno. I zato lista poznanika ili lista kandidata je ograničena. A treba da shvatite da je SNET udruživanje 7 milijardi ljudi sa svim robama i uslugama sveta. I zašto bi onda vaše liste bile ograničene?
ograničene su samo zato što mi razmišljamo o tome da ovaj neće raditi ovaj posao, ovaj je star, ovaj nema školu, ovaj ima premnogo škole i mi u ovaj posao ulazimo racionalno umjesto da uradimo kako franšiza nalaže, a to je upišite sva imena kojih se setite od dana kad krenete u posao, kad ste odlučili, pa do današnjeg dana. Upisujte i stara imena, ne moraju biti telefoni, ne moraju, ne mora ni ime ni prezime, ali ga upišite, zabeležite, pa univerzum će učiniti čudo ako verujete da ćete se sresti. Dakle, ovdje su preporuke za one koji prvi put slušaju, je li tako, da to budu rođaci, kolege i tako dalje i tako dalje. Zašto 100 imena? Pazite, ovdje nas ne morate slušati. Upišite 200, 300, ali neka 100 bude taj neki minimalni target. Znači, odatle pa nagore sve je dobro. Ispod toga ne valja, ne valja posao. Nije franšiza i to je to. Jer ako vi stavite 30-40, vaš saradnik će staviti 20-30, a njegov će staviti 10-15. I to je to. Poziv na sastanak, zaista korak gdje je potrebna vežba. I zato nemojte da se plašite, a isto tako, molim sve nove i stare, nemoj da vam bude teško da kažete svom instruktoru, ja sam zvao 30, a došao mi je jedan. To je odmah veliki alarm, zvonce, ili dvoje, nebitno, da vi niste uvežbali pozivanje. Pozivanje na početku, pričamo novog saradnika, je pozivanje svojih ličnih kontakata. I ne bi smeo da bude veliki problem. Znači, pozivanje na početku je pozivanje svojih ličnih poznanika i ne bi trebao da bude problem. Zašto? Zato što ako ste vi osoba koja ima kredit kod drugih ljudi, ako ste vi neko, bez obzira da li imate 18 ili 80 godina, neko u koga drugi ljudi veruju, poštuju, znači jednostavno nešto ste napravili u prethodnom životu, da ste bili dobar učenik, da ste bili uzoran sin ili ćerka ili šta god, neće vam biti teško da zovete prijatelja na čašicu razgovora ili na kaficu, kako god, ne čašicu, to me sad na rakiju podsjetilo. Znači, pozvaćete prijatelja najjednostavnije što je moguće, a to je šta radiš u sredu, popodne? Kaže, nisam ništa planirao, a ti mu kažeš, planiraj mene prijatelju. Je li to dobar poziv? Ništa više. Ok, znači nemojte komplikovati jednostavne stvari. Entuzijazam, oduševljenje. Eto, to ćete prodavati do karijerne pozicije 3. To vam mogu potpisati. Svi vi koji apsolutno nikada niste radili mrežni marketing, moja grupa inače koju vodim, znači sad kao već i tim, je uglavnom u 99,9% grupa koja nema iskustva u mrežnom marketingu, ali ja vam kažem, naučite da volite, oduševljeno nosite SNS, imajte veru, pojačajte stav i ovo malo znanja što vam treba, to će vam instruktor nadomestiti. Nemojte se brinuti oko toga. Ali ako vi nemate oduševljenje, ne može 100 instruktora da vam pomogne da napravite posao. Kako se uči? Uči se preko weba. Ako vi niste na webu, nećete uspjeti da objasnite svojim saradnicima zašto treba to da rade. Na webu su ljudi koji treba da se dupliciraju. Životni znaci, mislim da će ta tema sigurno biti obrađivana u narednim mjesecima i godinama, tačno govori o tome. Recimo, 10 ljudi redovno na webu ili na ovakvim manifestacijama, vi ste karijerna pozicija 2 sa 100% sigurnošću. Možda čak i u trojku ulazite. I tako dalje, i tako dalje. Saveti za dobar start. U prvoj nedelji, znači, opet kažem, pričam svoje lično iskustvo. U prvoj nedelji rada organizujte uz pomoć instruktora nekoliko kućnih grupnih sastanaka, 5 do 10 osoba ili nekoliko bračnih parova. I ja to radim 4 sastanka u toku prvih 7 dana. Znači, 4 sastanka, 2 puta po 2 zakazana termina. Zašto? Zato što se dobije jedna, mogu da kažem, velika ustalasana masa koja zaista počinje da razmišlja o ovome poslu. Napravite kako da znate da ćete imati dobar odziv. Kako da znate da vas neće ispaliti. Tako što ćete imati minimum 10 da
potvrđenih da će doći na ovakvu manifestaciju ili na vaš zakazani kućni marketing ili grupni ako ga radite negde van vašeg prostora. Znači, ako imate 5 da i ne dođe vam niko, to nije loše. To samo znači da vi treba da uradite veći broj ljudi koji će vam reći da doći ću. Verujte mi, vrlo često mi se desilo i 6 i 7, a mislim da pravi dobar poziv, 6-7 ljudi da pozovem na javno predstavljanje posla četvrtkom u Hotel Park. Naravno, to nisu ljudi koji prvi put čuju, nego drugi put. Sa 4, 5, 6 može da mi se desi 1 ili 2. A može da mi se desi i niko. Već kad pređe cifru od 7, 8, 9, 10, da, onda obavezno imate odličan sastanak. I zar je to teško, zar je to teško staviti na papir i raditi na tome? Eto, to je to. To su, ajde da kažem neke, da li su tajne ili ne, ali zaista ovo 10 da, 100% daje produkciju, 100%. Instruktor će voditi razgovore i zaključenja, vi samo pišete i širite oduševljenje. E sad, ako toga nemate, tog entuzijazma, morate ga, ok, morate ga negde pronaći, naravno u knjigama i u literaturi koja nam se preporučuje. Steknite navike uspešnih poslovnih ljudi. SNS je vaš privatni biznis, nije ničiji. Ovo je škola za edukaciju kadrova koji žele da se bave sobom i svojim sopstvenim privatnim biznisom. Ovde nije škola za ljude koji hoće da rade za druge. I to je naša prednost. Sedite uvek u prvim redovima, hodajte brže, vežbajte razgovor svakog dana, nabacite osmeh, budite oduševljeni. Zar je to teško za početnike? Naučite tih par pravila i to je to. Ne skrećite pogled sa vaših ciljeva i sa vaših snova. Oni koji me znaju, znaju da o svojim ciljevima, o svojim snovima budno sanjam i nije me strah i nije me sramota da te zavete kažem svom instruktoru i da onda do tog cilja stižem, kako znam i umem, kako kaže Bosanac, maš ručicama, maš nožicama, stići ćeš, gledaj tamo gde je svetlost, tamo gde je tvoj instruktor, idi za njim i to je to. Naravno, kad ostvarite jedan cilj, pa drugi, pa treći, onda imate i povećano samopouzdanje i motivaciju, entuzijazam i energiju. I evo, mogući uzroci padova, uzeću još 2 minute, može? Ok, hvala. Znači, mogući uzroci pada produkcije, postoji zamor materijala kao i svugde, tako i kod nas. Naravno, ne znam gde ćete se vi prepoznati, ja ću probati, zaista, pošto je tema skraćena na 30 minuta, ne skraćeno je vreme, samo da vam na ove 2 tačke skrenem pažnju, na ono što boli većinu saradnika koji su duže od 1, 2, 3, 4 u poslu. Skrenut fokus sa cilja, defokusiranost, to možete da uradite, kažem opet, treba vežba za to. Nedisciplina u sprovođenju plana, to Boga mi nećete uspjeti da izbjegnete ako ne napravite treninge, bar jedno mjesec dana, samo da to trenirate. Slabe veze sa sistemom, to jest instruktorom. Jako puno ljudi pada na tome što radi ono tamo pod broj 10, sam svoj majstor. Jako puno ljudi padne na tome, zato što misle da mogu bolje, da mogu, znači to je to. Dugo vremena u bolesti odbijanja, o tome ću malo više, lažna zona komfora ili ti lenjos, nema lažne zone komfora, to je lažna zona poniženja u kojoj se nalazimo mi. Ispražnjeni spiskovi, zašto? Zato što nisu uzimane preporuke, pa posle mjesec, 2, 3, 4, 5, 6 nemate više nikoga. Crossline, nekultura u poslovnom ponašanju, verovali ili ne, ali uništava vaše poslove, nesvesno, podsvesno, kako god vi to mislili da nije. Ne koristite sve alate, nivo znanja i nivo karijere nisu u balansu. Vrlo važna stavka koju teško da promovišemo, nešto se ja ne sjećam da su pričali o tome, ali neko dođe u karijernu poziciju 4, a ima znanja za karijernu poziciju 1. I onda mora da mu padne posao. Ne čita knjige, nije na webu, preskoči 3-4 seminara i tako dalje i tako dalje. Znači, nivo znanja mora da prati nivo karijere. Sam svoj majstor, također oni koji su kao ja verovatno probali da traže prečice, neka se jave ako smeju. I naravno, postoje još mnoge stvari, ljudski faktori. Ajde idemo. Kako sprečiti bolest odbijanja? Vrlo jednostavna formula.
Zapišite, zapamtite, naučite, verujte mi kako god hoćete. Pričam naravno svojim saradnicima, pričam i paralelnim strukturama, svojim kolegama. Ako za mjesec dana zbrišete tu svoju listu od stotinak imena, 2-3 čoveka dnevno, a to nam je posao, vi ćete 95 ili 99 puta dobiti ne. Znate šta? Vi ćete samo mjesec dana biti bolesni od odbijanja. A ako istu tu listu provučete i razvučete na 6 mjeseci, godinu dana, stotinak imena, vi ćete godinu dana biti u bolesti odbijanja i vi odustajete od SNS-a. Ili se sklanjate na klupu kao simpatizeri, ili već kako se zovu, jel? Ok, uspeh voli brzinu. Pričamo to već godinu, bar ja slušam godinu dana, možda sam i ranije slušala, ali nisam čula, jel? I evo da vidimo, naučite da prepoznate poslovnu nekulturu, to je Crossline, čujete o njemu, većina kaže, ma daj, Crossline gluposti. Verujte mi, ja sam stvarno malo bila u MV-u godinu i pol dana, tamo sam tačno naučila šta je to i tačno znam kad kažem svojim saradnicima šta je to, međutim, navike koje imamo iz prethodnog života čine da ovaj Crossline još uvek živi, bez obzira na, evo, 70 godina borbe ljudi koji se bave mrežnim marketingom. Pa evo 2-3 rečenice i to bi otprilike bio kraj. Nikad ne komentarišite o svom ili tuđem poslu, ne pričajte osobi koja nije u vašem prisustvu. GSP piše u mojoj kancelariji, a to kaže gledaj svoja posla. Društvene mreže kao potencijalni nosilac Crosslinea, verovali vi to ili ne, samo se sklonite sa Facebooka i sa ostalih čuda koje može da vam upropaste život ili posao. Ne hvalite se, ne žalite se. Ne gurajte nos u tuđe novčanike, to jest ne pitajte koliko si zaradio, u kojoj si karijeri, gluposti. Sa saradnicima iz paralelnih struktura možete pričati o deci, sportu, vremenskoj prognozi, vicevima. Ima 1000 stvari o kojima vi koji sedite međusobno da se družite, imate o čemu pričati. Sve ostalo je u domenu poslovne tajne. Ne znam da li vam je to jasno ili vam nije jasno. Ako vam nije jasno, tražite od instruktora da vam to ponove. Kako da ponovo podignete produkciju, novi start sastanak? Evo ovako, napravite dogovor sami sa sobom, pronađite novi motiv, dajte sebi rok recimo 3 mjeseca i kažite krećem u kampanju. Tako se počinje kad se ponovo počinje, jel tako? Morate zaukati posao. Za one koji hoće ponovo da uzlete, uzmite nove preporuke. Sad ste jači, sad ste hrabriji. Uzmite nove preporuke, pozovite neaktivne, idite kod prijatelja. Idite kod prijatelja, kažete, ne tražim vam ja pare, čoveče. Tražim ti, otvorio sam svoj biznis, trebaju mi kontakti, šta je tu problem? Upoznajte nove ljude, pitajte. Da li poznajete nekog kome je potreban dopunski posao? Rečenica koja vam otvara vrata svakog dana da imate 3 nova kontakta. Pa evo, 30 dana fokusiraj uzimanje preporuka. Ako ne znaš što da radiš, pa treniraj. 30 dana fokusiraj dovođenje ljudi na javna predavanja i manifestacije. Ako ne znate da dovedete svake nedelje jednog, dvoje ili troje, vi niste to savladali, a javno predavanje je, dragi moji, vaše finiširanje od strane sistema. Pa bolje da sistem finišira nego vi. I naravno, još 30 dana naučite sve delove razgovora, posebno zaključenje. Stabilizuj svoju grupu, evo ga, i ovdje rad u dubinu, trenizi, motivacije, izazovi. To će biti vaš sljedeći zadatak. Naravno, ponovo uvedite novog saradnika. I ja sam jednog dana krenula sa jednim saradnikom, a onda se okružite uspješnima i onda jednostavno posao ne može da stane. Prvi korak, napravite s verom. Verujte u sistem, verujte u instruktora. Ne morate da vidite ceo put, jer od mnogo analize dolazi do paralize. Samo napravite prvi korak. To je za vas koji prvi put, a možda, kako neko od mojih saradnika kaže, novi saradnik u drugom pokušaju. Ok, može i tako. I evo za kraj, tamo ne mogu da pročitam, malo mi je podignuto. Kaže ovako, postajete kao ljudi sa kojima provodite najviše vremena, znači postajete ono što su ljudi oko vas, oko vašeg okruženja,
I zato platite bilo koju cenu da ostanete u društvu uspešnih. To je moja poruka danas za sve vas. Hvala vam.